Zakonski predlozi vlade polako se gomilaju u parlamentu. Do sada je stiglo oko 20 zakona koji se uglavnom odnose na javne financije. Predsednik Skupštine Nebojša Stefanović kaže da će nakon konsultacija sa šefovima poslaničkih grupa odlučiti da li će parlament zasedati 18. ili 24. septembra, jer mu je cilj da na sednici bude što više poslanika. Očekujem da na toj sednici, naravno, jedna od najvažnijih tema bude svakako rebalans budžeta i naravno novi zakon o, da kažem, o tim nekim fiskalnim promenama, akcizama, taksama, koji će faktički na različite načine definisati punjenje novog budžeta. To će svakako biti fokus sledeće Narodne skupštine, ali upravo će omogućiti da se otvori rasprava o, da kažem, ekonomskoj situaciji u zemlji. Dok čekaju sednicu, LDP ima plan. Najavljuju kampanju čiji je cilj sprečavanje usvajanja rebalansa budžeta i zakazivanje vanredne sednice parlamenta o ekonomskoj politici. Čedomir Jovanović kaže da ne postoji više ni jedan razuman argument zbog koje bi vlasti bilo omogućeno da za 100 dana pokaže rezultate, kao i da je obaveza stranaka na vlasti da građanima kažu istinu o ekonomskim problemima. Da oni zapravo svoju vlast grade na lažima, intrigama i spletkama, magli na koju svako od njih trojice ima pravo u toj koaliciji koja pogoršava stanje u zemlji koju mi želimo organizovano da se suprotstavimo od ovog trenutka. I to ne radimo zbog toga što je obaveza opozicije da se suprotstavlja vlasti, nego pre svega zbog toga što je jasno da su svi proklamovani ciljevi vladajuće koalicije direktno suprotni onome što svakoga dana ta vladajuća koalicija radi. Na pitanje novinara sa kim misli da obara rebalans, Jovanović je odgovorio da veruje da će biti dovoljno poslanika Demokratske stranke, uprkos, kako je rekao, čudnog odnosa DS-a i vladajuće koalicije, kao i da je LDP spremna da o tome razgovara i sa DSS-om.